Ekonomska škola Užice i ove godine dodelila je priznanja i nagrade učenicima i nastavnicima koji su bili najuspešniji u protekloj školskoj godini. Za đaka generacije nagrađena je Ivana Ćirković. Tradicionalno Ekonomska škola Užice na kraju školske godine dodeljuje priznanja najboljim učenicima, onima koji su ostvarili značajne rezultate na republičkim i međunarodnim takmičenjima u različitim oblastima. Pored učenika, nagrade su dobili i njihovi profesori i nastavnici. Nagrade su dodeljene prvenstveno iz oblasti ekonomije, ekonomske grupe predmeta. Učenici su bili uspešni ove školske godine. Osvojili su razne nagrade na domaćim takmičenjima, a bili su uspešni i na međunarodnim takmičenjima. Takođe, učenici su osvojili i priznanje iz oblasti francuskog jezika. Naša škola je sarađivala sa ambasadom Francuske i učenici su ostvarili zapažene rezultate. I takođe iz oblasti umetnosti. Naši učenici su ove školske godine zaista bili uspešni iz oblasti srpskog jezika i književnosti. Osvajali su razne što literarne nagrade iz književne olimpijade i naravno najznačajnije nagrade koje su ostvarili jesu nagrada na republičkom takmičenju iz besedništva. Uspeh je naravno učenika, ali i njihovih mentora. Mi se svakodnevno trudimo da im ne samo pružimo znanje, već da im pružimo i podršku i da ih uputimo šta je dobro, šta nije dobro, da ih pripremimo za život. Za đaka generacije proglašena je Ivana Ćirković, odlična učenica ove škole, koja je inače pobedila na republičkom takmičenju iz retorike i besedništva. Zahvaljujući njenom uspehu, Ekonomska škola je osvojila 3. mesto u Srbiji. Pa, moj najveći uspeh je to što sam pobedila na republičkom takmičenju iz retorike i besedništva i popela Ekonomsku školu Užice na 3. mesto, u Srbiji naravno, i to što sam učinila sebe ponosom i svoje roditelje. Uopšte nimalo. Pa lično, zato što, ne znam, svi su mi rekli da imam taj neki talent za govor i meni je bilo prelako. Ja sam samo radila ono što sam voljela i to je to. Napisala sam za dan i to sam sa profesorkom Marijom Milović i Svetlanom Majkić vežbala možda 3 dana i to je to. Jako, jer bez njih dve ja ne bih bila sada ovde, jer profesorka Svetlana Majkić prvo je mom odeljenju predstavljala majčinsku figuru i u svemu nam je pomagala, pogotovo meni i mom dragom drugu Luki Marinčiću, jer nas je podigla na taj put i bez nje ja ne bih ni otišla na takmičenje. Ja sam se premišljala dan pre takmičenja da ne odem i ona me je pogurala i ja da nisam otišla ne bih osvojila prvo mesto i drago mi je što jeste. Nagradu fonda Sara Drčalić dobila je Jovana Nikitović, učenica 3. godine Ekonomske škole. Jovana je osvojila 4. mesto na republičkom takmičenju iz književnosti. Nagradu pod sloganom Sara u službi lepote dodeljuje Sarina porodica. Fond Sare Drčalić, a naziv Sara u službi lepote. Dakle, trebalo bi nešto reći o lepoti. A o lepoti nema filozofa, književnika, pesnika, umetnika koji nije govorio. Bilo je reći o tome da je lepota nešto što se ne može od Boga izmoliti, niti novce kupiti. Da je lepota nešto što je u nama, što sa sobom nosimo, što je jedinstveno, prepoznatljivo samo za tu osobu, pa sve do onog što je Dostojevski rekao da će lepota jednoga dana spasiti svet. Jutro sam se prisetila reči svoga profesora filozofije koji nam je na zadnjem času rekao da sve što više bude napredovala civilizacija, odnosno nauka, tehnika i tehnologija, tim pre će kultura, odnosno filozofija i umetnost i uopšte samim tim lepota biti potisnuta. Čini mi se da se to njegovo, te njegove misli, a i proviđenje ostalih filozofa na neki način ostvaruje naših dana, a u potrazi za tim da se to baš ne bi ostvarilo, da bi pobedilo ono veliko Dostojevskog, da će lepota spasiti svet, poneli smo se mišlju da u školi
posle odlaska naše učenice Sare Dršelić osnujemo ovaj fond. A ko je bila Sara? Sara je bila jedna devojka izuzetne fizičke i duhovne lepote. Ona je posjedovala ono što su stari Grci nazivali kologagapijom. Ona je bila divna sestra, ćerka svojim roditeljima, predivan prijatelj. Studirala je književnost i ja sam se nadala da će ona delić te lepote prenositi generacijama koji dolaze, jer je lepota jednostavno stanovala u njoj. Dodelom priznanja i nagrada učenicima i profesorima u ekonomskoj školi su još jednom pokazali da kvalitetnim obrazovanjem i stručnošću mladi postaju graditelji svoje budućnosti, ali i čitave zajednice.